samo sprdnja ovdje, brate. Jesi vi sprdate za mnom, jesi ovi ljudi sprdaju sa mnom da sam ja ispadam kod naroda, da sam ja dao ove snimke. Nemojte se zajebavati, ođe sa mnom, brate mi. Ću provaliti ova vratom, glava ću vratom, nemojte se zajebavati, ođe sa mnom. Probit ću, kune vam se, kroz vrata ću proći na glavu. Nemojte se.